zadovoljan sam, međutim, ipak je ovo tek premijera, znači na nama je da se uigravamo, da kroz buduće reprize koje se nadam da će biti što više, budemo sve bolji i bolji. Sve uloge su neobične na svoj način. To se verovatno i očekuje od Bodruža, kad god je, evo ovaj drugi put da režira u našem ansamblu, jer on upravo se pojavio. On nas maltretira stalno i tako da smo iscrpljeni i nemamo više snage, ali ipak je rezultat tu, tako da svima nama drago zbog toga. Ne postoji nikakva razlika. Ispalo je na kraju da je došlo do promene vlasti i još i gore. Tako da, to je neka poruka. Koja god vlast da dođe, sve je gore i gore.